Gde si bila? Kod Simketa. Jesi još nekom javila da si tu? Samo njemu. Šta te muči? Porodica? Ljubav? Velja se zaključio u slučionicu, već sat vremena ne izlazi. Pa? Pa brinem, Milice, brinem. A nego, jesi mi ti naša maka? Došla televizija da te snimi i da svi vide koliki si car! E, slušaj, ti i svi vi zaboravili ste ko je ovde zapravo direktora? Serija U klinču večeras u 20.